10 časova i 15 minuta. Pasjač. Sinja glava. Deo koji se zove Mržljak, gde je nekada vojska asfaltirala put i to je propalo. Ovo za sada, ako vozite oprezno, za sada može. Dobar dan! Ajde, vratite se da vas vidim. Jeste iz Pasjača ili iz Rastića? Kakav je put? Put kakav je do Pasjača? Nije dobar. Nije dobar. Te su posipali? Oj. Posipali su bili. A jesu, ali nije valja. Nije valja. Hvala. Samo vidjet ćete. Ajde. Ovo mi je drugi put. Da idemo Pasjača. Zalažem. Rogovine. Tu je bilo tako. Evo ga, to je to. Tu je bila rupa do rupa. Evo, tu je nekad bio asfalt. Ima ostatak. To je vojska, kako su mi rekli, 80. godina radila. Uhu. To je Mržljak. Evo pogledaj. To je ostro. Priče su jedno, a kad izađete na teren i budete na licu mesta, onda je to nešto sasvim drugo. Onda nije rađeno jer je tako kako je. Dobar dan. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Kako je put? Put je loš za kola. A? Za kola nije sjajan, ali idu polako, polako. Imate tu sad dve, tri uzbrdice koje su onako bile nekad pod asfalt, e sad su iskopane. Posle toga je makadam, ali možda stignete do sela, nema problema. Oni su radili tu malo. Pa nešto je radjeno, ali tu gde je najgore bilo, gde su uzbrdice, gde je bio asfalt nekad, sad nije asfaltirano. Taj Mržnjak, kako ga vi zovete? Pa ne znam, ja ne poznajem. Odakle se vi? Ja iz Banije Čiflić, malo samo da pomenim da možda. Ajde. Sam da izađu. Deset je časa i 20 minuta. Danas je nedelja. Ovo je ta uzbrdica. Zovu je Mržljak. To je vojska nekad radila
put koji je propao i to je najveći problem ovog dela puta. Gradonačelnik je najavio da će na proleće da se ovo asfaltira i trebalo bi. Evo pogledajte. E, tu sad treba kolima poći. Ovaj deo najviše ne mogu da snimam, jer nemam suvozača, a treba da se bira. Mada je sve izabrano. Moj žućko trpi teška maltretiranja. Ona plastika ispod, sve je otpala. Ja sam mislio da je kraj, ali nije kraj. Ovdje je kao ona sipana. Ne mogu da se trkam s ovim traktorom. Da li je sretan Savo, neko je dao izjavu kako je sada put dobar? Ništa neću da kažem. Samo ću da se pitam, pa makar se i ljutili, a bit će vulgarno. Ko koga ovde zajebava, ljudi? I još nešto ću da vam kažem. Taj isti Sreten Savov je pasjačanima na ručku rekao: mnogo hvalite Nešu Pavuna, eno vam ga Neša Pavun pa neka asfaltira. Jeste tako rekao. Sretene, ne znam šta si bio u vojci, zastavniče, poručniče, generalu. Neša Pavun je samo došao da vidi kako je. A ti, brate, primaš platu da obilaziš ovaj deo i da pomažeš ljudima. E pa eto, rekao sam ti. Pasjačanje. Ja ne mogu... E, evo ovde su posipali. Bravo, Sreja. Do Barija Čifrika za 5 minuta. Do Rasnice za 10 minuta. Do Pasjača već 30 minuta. Ovde se može. Kad bi sve makar bilo ovako. Ja mislim da se mnogi pasjačani ne raduju što sam došao. Oni su se ljudi umirili, ćute, obećano im je da će na proleće se ovo asfaltira i ništa niko ne govori. Ni kmet, ni zamenik. Ovo je Boban prihvatio jer radim ovo za ministarstvo. Evo, pogledajte. Ko je ovde lud?